Pomaže Bog, dragi četvrtaci. Dobrodošli na vaš novi čas iz veronauke. Danas ćemo pričati o tome da je crkva zajednica sa Svetom Trojicom. Ali pre nego što vas budem uveo u ovu temu, ja bih volao da se podsjetimo malo nečega što ste imali prilike da čujete prethodni čas. Dakle, u prethodnim časima smo pričali o tome da svako od nas ima mogućnost da bira svoj životni put. Znate, svaki trenutak čovekovog života je kao neka vrsta stajanja na raskrsnici, gde možemo svojom slobodom da izaberemo kojim ćemo putem dalje nastaviti. Pred nama su uvek tri mogućnosti. Prvi put, sećate se o tome smo pričali, je zajedna, drugo je zajednica, a treća je večna zajednica. Prvi put vodi u usamljenost, drugi u zajednicu ljubavi sa ljudima i prirodom, a onaj treći, on vodi u večnu zajednicu sa Bogom, a sa njim i u večnu zajednicu sa ljudima i čitavim svetom. Moglo bi se zapravo reći ovako. Prvi put znači da postojiš. Drugi put znači da postojiš na dobar način. Ali treći put te vodi da večno postojiš na dobar način. Dakle, na nama je da biramo koji od ova tri puta će nas privući i kojim ćemo se od njih uputiti. Dakle, ovo je važno da zapamtite za ceo život. Od toga kakav je cilj našeg puta, od toga zavisi i sam naš put. Od toga gde želimo da stignemo, s kim želimo da se nađemo u zagrljaju, pa od toga zavisi kuda ćemo ići. Primjer je sasvim jednostavno. Recimo, ako neko želi da se vidi sa prijateljem koji živi, recimo, u Budvi, on sigurno neće ići prema Novom Sadu, nego tačno zna svoj put kako da stigne do prijatelja koji ga čeka. Slična je stvar ili gotovo istovetna i kada je u pitanju naš odnos sa Bogom. Ako želimo da budemo u zajednici sa njim, onda ćemo znati kojim putem da idemo. Na put ka večnoj zajednici sa Bogom nas pre svega poziva Sin Boži, Isus Hristos. On nas poziva da budemo prvo u zajednici sa njim. On je sišao na zemlju, ovde među nas, i zamislite, postao je jedan od nas, večni, neverovatno moćni, svemoćni Bog, je postao jedno malo, slabašno i, ako mogu da kažem, nemoćno stvorenje. Postao je čovek. Postao je čovek da bi mogao da nam omogući da mi postanemo kao on. On se približio nama da bi mi mogli da se približimo njemu. Ova njegova neverovatna ljubav nam pomaže da budemo u zajednici sa njim, ali sa tim, i da budemo u zajednici kroz njega sa njegovim Ocem i Svetim Duhom. Kako je to moguće? Jeste imali prilike da čujete, potpuno sam siguran u to, da je Bog Sveta Trojica, Otac, Sin i Sveti Duh. Oni žive nerazdeljivo, večno, u svojoj zajednici ljubavi i nikako ih ne možemo odvojiti. Tamo gde je Otac, tu je i Sin i Sveti Duh. Tamo gde je Sin, tamo su Otac i Sveti Duh. I naravno, tamo gde je Sveti Duh, tamo su naravno i Otac i njegov Sin. Dakle, oni su trojica jedinica u isto vreme. Ako prihvatimo poziv Isusa Hrista i mi budemo u zajednici sa njim, kroz zajednicu i jedinstvo koje ostvarimo sa Sinom Božijim, mi ćemo istog trenutka ući u zajednicu i sa njegovim Ocem i Svetim Duhom i postaćemo deo ove večne porodice. Bićemo deo ove večne, bezgranične ljubavi. Da bi vam što slikovitije objasnio o čemu se zapravo radi, ja ću vam reći još par reči, a onda ću vam ispričati jednu priču. Recimo, Hristos za sebe govorio: ja i Otac jedno smo. Ovo vam govorim da bi vam objasnio da onaj ko se sjedini sa Hristom, a znate da je sjedinjenje sa Hristom ono koje se ostvaruje kroz krštenje i kroz pričešće i život u crkvi, istog trenutka sjedinjeni sa njegovim Ocem. A da bi se ovo sjedinjenje ostvarilo, potrebno je pre svega da čvrsto verujemo da je Isus Hristos Sin Boži i da kroz jedinstvo sa njim pred nas se otvaraju vrata večnosti i jedinstvo i sa Ocem i Svetim Duhom. A sad počinjem sa pričom. Priča je o tome kako je jedna devojka prihvatila neverovatan poziv. O kakvoj devojci je reč i o kakvom pozivu je reč, upravo sledi u priči koja se zove Ja sam put.
put. Smesti se da se udobno, jer priča upravo počinje. Dakle, ovako. Nekada davno, vrlo davno, postojalo je neko carstvo u kome gotovo sve bilo jako dobro. Zbog čega je bilo tako? Naravno, sve je bilo dobro zato što je car tog carstva bio neverovatno dobar. On imao ogromnu ljubav prema svima i svemu u svome carstvu. Vodio je računa i živao je za to carstvo. On je bio kao neki carevi koji se prave važni i misle da sve postoji zbog njih. Ne. On se ponašao tako kao da on postoji za svet. On je taj koji je služio svima i koji se trudio da svakome pomogne i da svakoga učini da u njegovom carstvu zaista živi dostojanstveno i srećno. Samo je jedna ljubav možda bila malkice veća od ljubavi prema svome carstvu. Njegova ljubav prema sinu je zapravo bila najveća, a imao je jednog jedinog sina, jedinca. I on je bio sam njegov život i kroz tu ljubav prema njemu on je volao i čitavo svoje carstvo. Razmišljao je, moj sin će jednog dana naslediti moje mesto. Potrebno je da učinim sve u ovom carstvu, da to bude bolje i lepše, kako bi mu pomogao. I naravno, potrebno je da ga naučim kako i on treba da se vlada jednom kada zauzme moj presto. Da bi naučio sina kako da vlada, da bi ga dobro upoznao sa svojim carstvom, on je odlučio da uradi ovakvu stvar. Odlučio je da sina pošalje, da prošeta kroz čitavo carstvo, ali tajno. Da niko ne zna da je to princ, carev sin. Nego da kao neki putnik, trgovac ili ko zna ko već, kao običan građanin, ide od mesta do mesta i oseti kako ljudi žive, da se raspita o tome što ljudi misle o caru i carstvu, da li bi nešto promenili, da osluškuje glas naroda i da taj glas u njemu formira misao im kakav treba da bude pravi vladar. Kako da pomogne svome carstvu, kako da učini nešto bolje da njegovi podanici budu srećniji. Moram da vam kažem da je car imao jednu prikrivenu želju. On to naravno svome sinu nije kazao, ali nadao se car da će putujući kroz carevinu njegov sin pronaći devojku koja će se silno zaljubiti i poželjeti da mu ona bude žena. Car je već bio prilično star, a njegov sin se još nije oženio. On je tako želeo da njegov sin se venča, da postane otac i da, zamislite, stari car konačno postane deka. Kada je princ saslušao želju svoga oca, on je dobro razumeo zbog čega ga otac šalje, s tim što, naravno, sad ima potrebu da vas podsjećam, nije naslućivao da otac ima onu skrivenu nameru. Odmah se spremio i sa dvojicom svojih prijatelja vitezova, koji su se prerušili u obične ljude, krenuo je da putuje kroz carstvo. Putovali su dugo. Dugo trajalo je godinama. Carstvo je bilo veliko i bilo je potrebno dosta vremena, jer je putovanje, znate, u to vreme bilo veoma teško. Ali odlazio je svuda. Bio je i tamo gde se okupljaju ljudi fini, kulturni, obrazovani, ali odlazio i na ona mesta gde dolaze ljudi koji nisu baš takvi. Koji su vrlo lošeg obrazovanja i još gore. Koji su veoma loše naravi, slabog vaspitanja i ne baš za svaku pohvalu što se njihovog ponašanja tiče. Išao i razgovarao sa svima. Pitao ih o tome kako im se čini život u carstvu, šta misle o caru. Znao je stari car kada je poslao svoga sina da često vesti koje dobija o tome kako je u njegovom carstvu sve dobro, možda nerealno. Zato što glasovi koje je dobijao od svojih podanika možda su ulepšani, nedovoljno iskreno sagledani i preneti. Zato je sada njegov sin, putujući po carstvu, osluškivao, gledao, upoznavao svet kojim će jednog dana zagospodariti. I tako, dok je putovao, uputio se pred kraj putovanja u jedno selo koje je jako bilo zabačeno, daleko iza nekih velikih planina i do njega je bilo jako teško doći. Odmah da vam kažem, nikada ni jedan car
i ti carev sine, na tako mesto nije uspeo da ode. Ali, želeći da obiđe sva mesta svoga carstva, princ je bio rešen da ode i u ovo zabačeno i tako udaljeno mesto. Tu, u tom mestu, princ je bio oduševljen toplinom ljudi koji su ga tamo dočekali. Njihovo gostoprimstvo, srdačnost, potpuno su plenili. I on je bio srećen što je iskoristio svoju priliku da upozna i ovaj deo svoje carevine. Međutim, baš tu, tu gde se možda i najmanje nadao, tu je upoznao devojku koja je potpuno opčinila njegovo srce. Jednom prilikom prišao je i kazao je ko je zapravo on. On je rekao, ti sigurno mi nećeš verovati, ali ja nisam onaj za koga se izdajem. Ja nisam onaj trgovac, putnik, slučajnik koji je to baš rešio da prođe kroz ovaj kraj da bi otišao u neku drugu zemlju. Ne, ja sam carev sin, budući car ovog carstva. Devojka ga je gledala, iako je i u njoj zaplamsala vatra ljubavi. Ali se pravila vrlo mudra i hrabra i govorila je, dobro, i šta sad? Pa kaže, znam da mi nećeš verovati da sam ja zaista princ, ali ja moram da ti kažem. Ja sam prošao kroz čitavo carstvo i vidio sam mnogo devojaka, ali tako čestitu, mudru, lepu, dobru, ispunjena svakom vrlinom. Ja takvu devojku nisam vidio do sada. I mislim da naše carstvo zaslužuje da mu samo ti i niko drugi bude carica. Devojka je gledala, treptala i rekla, i vi sad mislite da vam poverujem? Ha, znam da je teško, govorio je princ. Ispalo je, evo sad sam lagao zbog toga da praveći se da nisam princ, a sada govorim da jesam. Teško je poverujete, ali imam jedan dokaz ko sam. Izvodio je svoj štap, koji je bio rastavljen u nekoliko delova, i rekao, na ovom štapu se nalazi znak carske porodice. I ako se odlučiš da zaista postaneš carica, evo, uzmi ovaj štap i štap će te voditi pravo do carskog grada. I ja ću te čekati. Neću se oženiti nikada. Sve ću čekati da se ti pojaviš. A kad se pojaviš, bit ćeš moja žena i bit ćeš carica ovog carstva. Devojka je primila poklon. Mladić je se poklonio, pozdravio je i otišao. Da, princ se vratio kod svog oca. Otac je očekivao da će mu sin reći kako je pronašao ljubav svog života, međutim, rekao je mladić svome ocu da će devojka koja je opčinila njegovo srce sigurno doći, ali da je potrebno da dođe taj trenutak kada sama odluči da sama dođe kod njega. Otac je govorio, čekaj, stani, ako je to ta, ja ću poslati vojsku, ma sve, ma ne, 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 ne. Ne, ne, ne. Ako je prava ljubav, ona će pronaći put do mene. Devojka je naravno žela da ode kod svoga princa, ali roditelji nisu dozvoljavali. Govorili su, čekaj, što mu pričaš? Kakav princ? Zar bi princ dolazio ovde, u ovakvo mesto? Dovodili su joj prosce, divne mladiće, da joj budu, da se za njih uda, ali ona nije htela da pogleda nijednog. Vreme je prolazilo, a ona, kao da je postala svakim danom sve bolesnije, i roditelji su vidjeli da ako nešto ne preduzmu, ko zna šta će biti sa njihovom ćerkom. Zato su odlučili da usliše njenu molbu i da je puste, neka ide. Neka je vodi onaj štap. A da, to sam zaboravio da vam kažem. Princ kada je davao štap devojci u kojoj se zaljubio, rekao je ovako. Ako se budeš odlučila, dođeš kod mene. Ti uzmi ovaj štap i on će te voditi da stigneš pravo na ono mesto gde se ja nalazim. Kako? Kad dođeš do neke raskrsnice, ti mojim štapom udari u put. I ako put, odnosno štap, kada se udari u neki put, odzvanja,
ovo je put, ovo je put. Ti nemoj da ideš tim putem, ali ako udariš u neki put i šta pozmenjaš sa ja sam put, budi sigurna, kako god da ti taj put izgledao, da je to baš onaj put kojim treba da ideš i koji će te sigurno dovesti do mene. Devojka je istog trenutka kada su joj roditelji dozvolili da krene ka svome ljubljenom. Prosto bila ozarena, živnula, provratila se boja, snaga. Jednostavno, vratio je se život. I ona je krenula, spremila se u najlepše haljine, uzela je štap koji je dobila i krenula ka svome princu. Kada je nailazila na put koji je vodio do neke raskrsnice, na raskrsnici bi udario od svakog od puteva koji su se tamo nalazili i kada bi štap odzvonio sa jasan put, ona je nastavljala da ide onim putem koji je štap pokazao. Prolazila je tako kroz različite krajolike. Mogla je da upadne u različite probleme, ali nikada joj se nije desilo ništa loše. Štap je nepogrešivo vodio baš do carskog grada. Što da vam kažem? Štap je doveo devojku do njenog princa. Ona je postala carica. Udala se za svoga princa. A sad, pretpostavljam da očekujete sad da vam to kažem. Zašto sam ispričao ovu priču? Sasvim jednostavno. Probajte da zamislite ko može biti devojka iz ove priče, a ko može biti princ. Devojka nije niko druga nego čovekova duša. Princ je Isus Hristos, a njegov otac, pa naravno, Bog otac, car čitavog sveta. Kada je odgovorila na poziv ljubavi, da dođe i da postane carica, da bude jedno sa Isusom Hristom, odnosno sa svojim carom, duša, odnosno devojka, je krenula. A onaj štap, pa dragi moji, to je vera. Vođena vera, ona je stigla do onoga koga voli. I ne samo da je stigla. Kroz jedinstvo sa njim, ona je ušla i jedinstvo sa njegovim ocem i sa čitavim carstvom. Ovakav poziv stoji pred svakim od nas. Potrebna je samo vera. I verujte, stići ćete do Sina Božijeg, stići ćete do večne zajednice sa Ocem, Sinom i Svetim Duhom. A tada? Pa tada ćete i vi postati carevi. Postaćete deo carske porodice i imat ćete neverovatnu vlast. Vlast nad čitavim svetom, ali vlast ljubavi. A od nje nema ništa lepše. Toliko za danas. Najsrdačnije vas pozdravljam. I do nekog drugog susreta uživajte u časovima iz veronauke. Svaki dan.